Na nas je makar jednom potražila pomoć u urgentnom centru. A kako izgleda rad u ovoj instituciji, sa kakvim se sve situacijama suočavaju lekari, medicinsko osoblje, ali i pacijenti, u svom poslednjem četvrtom po redu romanu opisao je i doktor Predrag Mitrović, načelnik postkoronarne jedinice druge urgentne kardiologije urgentnog centra, koji je ovog jutra naš gost. Dobro jutro. Problemima, kako ih vi rešavate, i uvek imamo neko pitanje i podpitanje za doktore, ali zaista biti u urgentnom centru 24 sata, kao što je slučaj i vaš i vaših kolega, šta se možete da čujete, da vidite, to je neverovatno. Evo ću da pokažem. Situacije koje su zanimljive, smešne, tužne, tragične, ali ono što je činjenica, ja sam to pisao praktično svoje doživljaje, odnosno onako kako jeste. Urgentni centar je ustanova koja je 24 sata, imamo sve. Jednom bio u urgentnom centru, mislim da je svako od nas nekim povodom nekad, kaže, jo Bože, šta sam sve video, ne daj Bože nikome, sad ću potpuno drugačije da razmišljam o životu. Uvek ista priča. Pa jeste, urgentni centar samo ima... Rekao Petar Peca Popović, a ispod piše 8 bajpasova, 13 stentova i mnogo infarkta, i kaže, u knjigu sam proživeo više puta i pre nego što je zamišljena. Doktor Mitrović je usred koronarne jedinice slušao rad mog razvaljenog srca i pluća po teškim zapaljenjem, dok sam ja čitao njegov još neobjavljeni roman. Oboje smo bili puni utisaka, a kao veteran koronarne jedinice urgentnog centra sa 5 srećnih boravaka i 82 dana iskustva, lično mogu posvjedočiti o tačnosti napisanog. Ovo je samo jedno od neverovatnih iskustava. Da, pa eto, očekujem da će i gospodin Popović napisati nešto, da on, dakle, baš kao što se dešava u filmu i u pozorišnim predstavama. Tako da, eto, posle malo manje od godinu dana, da čitaoci koji su pročitali knjigu da mogu da pogledaju kako izgleda urgentni centar iz tog nekog muzičkog ugla. A kad je kod vas proradio taj osjećaj? Uvijek je i štivo iz, kada je medicinu u pitanju, i uopšte sve serije, filmovi su veoma interesantni za publiku. Zašto? Svi mi želimo, dok smo zdravi, da vidimo kako to izgleda tamo negde, ako jednog dana dođemo, ne daj Bože, a niko nas ne želi. Međutim, svako želi da sazna napred šta se... Ste prvi doktor kog upoznajem, a da se bavi muzikom, da komponuje, da divno peva, divno svira. Kakva je to veza medicine i umetnosti, muzike posebno? Pogledamo kroz istoriju o velike broju. Pa dobro, dok organizam izdrži, ali san je nezamenljiv, pogotovo jako bitno spavati da legate noću bar do 1 oficijalno, ali do 20 je bilo idealno, jer postoje neke supstance u telu koje se luče u nekom periodu od ponoći do 2 sata, i koje, ako ne spavate u tom nekom periodu, možete spavati sutra od 8 ujutru do popodne. To nije to, da. I povećanje telesne težine, i žlezdicu pod opterećenjem. Dakle, ono ne može se nadoknaditi. Tako da je jako bitno spavati kad je predviđeno. Kad je idealno spavati? Od? Bar do ponoći, reći, ja mi to do 1 noću, to je idealno, idem joj do 6-7 ujutru. Znači, to je najoptimalni period. Znači, mi žiko nismo idealni. Pa da ti kažem, ja jesam, ja idem. Pa za legnemo, da, da legnemo, da, ali ustajanje... E pa dobro, 5, 6, 7, ali tako? Da, da. Tu je negde, evo je ponos. Pričali smo i o muzici sada uz ovaj rom. Se desi. Uglavnom, ljudi, ja mislim da vole naprave otklon, pa da vide šta se to tamo nekom dešava, valjda neće meni. Pomeri se s mesta i ostalo. To je strah. Znate, mi smo svi za različite stvari, nešto volimo, ne volimo, plašimo se, ne plašimo se, ali kada je zdravlje u pitanju, svi se plaša, odnosno imaju strah šta će biti. Pa i svi mi, kažem, probebija kod svih nas što se... Izraženo ovih godinu i 7-8 meseci, koliko je korona tu sa nama i ne odustaje. Vi radite i u Batajnici, znači sa urgent vakcina koja će biti sezonska, ali mi imamo evo i petu vakcinu, ali tu postoji neki drugi problemi, i mi smo prošle nedelje radili temu i bila je jako gledana, antivakseri u belim mantilima. Mnogo ih je, i negde smo i u Batajnici i šire, kad su pitali pa zašto niste vakcinisani, kaže pa nije da nisam hteo, ali eto tako nisam. To je tačno, znam toliko ljudi koji su, eto, nisu antivakseri, neće se vakcinišu. Dakle, nije u redu ni oni koji su nevakcinisani, ugrožavaju oni koji su vakcinisani, jer su oni isto mogu budu prenosioci, da nemaju infekciju, da se ne prikaže. Tako da je to jako složeno, ali eto, treba da se zna neki sistem ipak kada je zdravlje u pitanju, jer mi možda imamo pokrete za zaštitu životinja, krzna, svega, i to sve stoji, diskusije i svađa, ali kada je zdravlje u pitanju, kada je populacija ljudska ugrožena, to ne bi trebalo mnogo da se... Pričate neku zanimljivu situaciju iz knjige. Pa znate šta, ima dosta situacija, mislim, što se često... Pola, mislim. Pa ja... Sa mojom drugaricom iz urgentnog centra, mi smo nešto pojele. Neki suši u nekom restoranu, i to je bilo pogubno za obe. Krenula je alergija
crvenilo, ovako su nam se nadulo usta, katastrofa. I mi smo otišle i ona ušla i doktor je rekao, to, skinite se do pola. Ona se skinula celo i kaže, pa nije trebalo sve. Ona kaže, doktore, ja sanjala nisam da ću završiti danas u urgentnom centru, a imam uparen veš, tako da sam ja tu morala da uradim iz toj situacije koju prepričavamo. Pa nijemo, recimo, dosta pacijenta. 7-8 godina radila sam ih u drugu emisiju i gošćina mi je bila, zaboravila sam ime, doktorka iz hitne pomoći koja je napisala knjigu Smeh kao lek. I također, šta su sve ljudi spremni da pitaju kad pozovu hitnu pomoć, to je neverovatno. Pa jeste, ali je ono što je smešno. Eno, evo imamo još malo vremena da zaključimo razgovor o knjizi doktora. I nama se svašta dešava ovdje u studiju. Zdravo na vreme, krajnje vreme da napišemo knjigu. Hvala vam. Biće jednog dana zanimljivo. Da. E, dobro. Priča jednog doktora koji je muzičar. Hvala vam što ste bili gosti. Hvala vam. Radno vreme. Da. U naravnom...